Или имате пергу možda? Колко продавате? 10 грама и 700 динара. 10 грама 700 динара. А колко вам е речено прополис ovaj? Прополис полен. Не, Прополис 700 динара 50 грама. To dođe otprilike isto, jel? Da. A polen? Polen je 200 dinara 100 grama i za pola kilograma je 8. Dobro, pogledaj smo, a ovo je koliko, 1 gram? 1200 dinara. To je 1 gram u... Da, ovdje imate mešavinu meda, mlečna polena propolisa, to je 1200 dinara. I perga u medu, znači mleć polen propolisa i perga, 1400 dinara. Znači imate 250 grama polena na kilogram meda, 5 grama meča, 5 grama propolisa i 10 grama perge na, znači to je na kilogram. I koliko 1400, jel? Možda to nabili. Pogledajte smo. Da. Znači vi imate efekte kad izimate, ne da imate Mleč, perga i propolis. Mleč, propolis. Perga, mleč. Ne, da, to. Znači ovo je 3 u 1, ovo je 4 u 1. 4 u 1. Da. Nema. Pčelini otrov. A, jako, da. Ali to ne biste htjeli da prodajete. A jeste probali? Sidio. Tamo je bio... Kenija je bio propolis. Kenija je bio od Australije imao tamo. U tome da ovdje nisam tamo nikad vidio za Australiju. Ali za mene je njega nisam podavaga da je propolis. Kad ja najrazličite sve 4 vida propolis. Pričali smo sa Edin od Brazilije. I on je rekao tako, možeš da vadiš propolis, možeš da vadiš mlečno, no ne možeš i propolis i mlečno. A gdje u Brazilu? U Brazilu ima rajon, samo propolis vadiš. A i u Braziliji je druga pčela. Naša pčela, naša karnika. Ali u Brazil imaju svašta, nije karnika, ima ligusica, ima bakpa, ima aprijsku pčelu, ima sve imaju. Od toga nema ti ili buka? Nema, zabranjeno. Hvala Bogu da je zabranjeno. Jer to kad se poslu izukrsti, više ti nema da nađeš čistu. Da. To nije svinja, pa je karnika. Hugo pitanja gleda jedna poroda i se prvi čisto.